Deco, ovo je Milica, vaša nova drugarica. Tata, neću da sedim pored devojčice, svi me zazivaju. Otkud ti? Pa, došla sam kod tebe. Moj magarac, molimo, spasite ga. To je lama. Poznam jednu vešticu. Moramo da postanemo zlogonje. Šta je to? Oni koji teraju zlo. Hoći na veštice. Sad. Bom, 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 bom. Veštica je pobedila. Večarala je mog tatu je i natrala da izbaci i mene i mamu iz stana. Biće sve okej. Okay. Jovane! Zvala sam te! I čekala da dođeš! Devet, deset! Uvežbaćemo.